7 dana šaha u Nišu proteklo je u savršenoj sportskoj atmosferi, te su organizatori na dan zatvaranja Evropskog amaterskog prvenstva bili veoma ponosni. Ovo je bilo amatersko prvenstvo na kome su mogli da učestvuju FIDE majstori i igrači sa ratingom do 2300 poena. Kao što ste vidjeli, bili su igrači podeljeni u 3 grupe, tako da je bilo pehara i medalja za najuspešnije po grupama. Posebno su dobile žene, posebno muškarci, tako da sala je bila izvanredna, organizacijski odbor je funkcionisao odlično i mislim da je sve prošlo bez nekih velikih problema. Zaista je bilo jako naporno, velika je odgovornost. Mislim da je sve proteklo manje više u redu. Sudije su bile na visini, kao i saradnici, članovi organizacionog odbora. Sve vreme smo provodili ovde uz igrače da bi se našli, da bi eventualno ako bude problema to i rešili. Mislim da su učesnici zadovoljni, za sada smo čuli samo pohvale, možda čujemo i nešto drugo, ali za sada je tako. I rado će nam se, ja mislim, ponovo vratiti za neki drugi turnir. Šahisti su vukli poteze po elektronskim tablama, pa su partije mogle da se prate i na internetu. Bilo je dosta učesnika iz različitih zemalja, ali je najviše takmičara došlo iz Turske i oni su bili i najuspešniji na prvenstvu. Naši prvaci u evropskom amaterskom šahu, koji su na ovom turniru izborili prolaz za dalje takmičenja, su Pavle Ćirić i Anđela Dimitrijević. Pobedila sam u kategoriji u kojoj su igrali igrači koji nemaju rejting, pa sve do oni koji imaju rejting 1700 i ja sam osvojila prvo mesto u kategoriji devojčica. Normalno, kao i svaki turnir koji se igra više od nedelju dana, je bilo naporno i s obzirom na to da je tempo igre dug, s tim što može da se igra i 7 sati i vrlo zanimljivo jer smo igrali protiv stranih igrača i tako imali neka nova iskustva. Sljedeće veliko šahovsko takmičenje je otvoreno međunarodno prvenstvo grada Niša, koje će biti održano od 27. juna do 5. jula u hotelu Zeleni Vir.